Iako je letnji pljusak uslovio da poslednje veče manifestacije Dečije šarenilo otpočne u sali Kulturno-obrazovnog centra u Šidu, radosti, lepote i maštovitosti nije nedostajalo. Šarenilo maski, dečiji osmesi i puno pozitivne energije oterali su oblake iznad grada, tako da su mališani već nakon kraće predstave članica Saveta za brigu o deci ponosno prošetali pod svojim maskama centrom grada. Žiri je ovog puta imao ozbiljan zadatak da odredi najlepše i najoriginalnije maske. Ipak možemo u potpunosti reći da su pobednici svi učesnici, jer su doprineli da poslednje veče protekne na najlepši način. Šareno, divno. Od prvog do poslednjeg dana, evo pogledajte mene, od konfeta, muzike, krofnica, pevanja, igranja, mislim da su naučili jedno tri plesa, roditelji su bake, deke, svi su onako puni utisaka, ja najviše izgleda, možda čak i ne znam, ali stvarno šareno, divno, oduševljena sam. Drugari, pozdrav! Do narednog leta, jako nam je žao što se ovako brzo završilo, nadam se da ćemo se družiti u još većem broju sljedeće godine. Ljubim vas puno! Ovim se program namenjen mališanima ne završava. U okviru kulturnog leta bit će priređen dečiji korzo i to već u subotu 4. augusta kada će se za veselu atmosferu pobrinuti mađioničari, klovnovi i žongleri.